Analitičari Bata Jugović, Branko Radunovog jutra, naši gosti. Dobro jutro, dobrodošli. Bata nije obični analitičar. Nisam analitičar, ja sam član glavnog odbora Srpske napredne stranke. Ti si čovjek, istorijska lična. Ali pošto ja kritikujem vlast, ti onda mene predstaviš kao analitičar. Buniš me uvek, Bata. Te predstavlja da si neutralan. Da, da, da. Ja sam ga prošli put najavila kao član glavnog otpora. Ja sam kontroverzni član glavnog otpora SNS. Ja sam tako najavila. Možda to bolje, možda to i jeste. To je prava stvar. Buni me, buni me. Možda to je jeste. Čekaj, ima ta funkcija član glavnog otpora SNS. Pa imali smo otpor, znaš, pa verovatno i otpor ima glavni otpor. To je zato što sam ja uvek u opoziciji, u manjini, znaš i tako. I uvek napada i traži... Ne pomežaš proteste ko otpore, znaš. Pa ne, napadam ja predstavnike vlasti, zašto da ne? Itekako. U kojoj greši treba da bude kritikovan? Ti si sazvao ispred Skupštine taj, neki kažu, kontramiting, odnosno protest... Protiv nasilja, Mariću, precizno. Ovako sam rekao. Pozivam građane... Čekaj. Prvo je Boško Obradović pre 3-4 dana, pre nego što je počeo da štrajkuje glađu, pozvao ispred Skupštine na stepeništu narod na ustanak, na pobunu. Međutim, pošto narod nije ga poslušao, tebe je narod poslušao i da je predsjednik države morao da izađe na televiziju i da zamoli narod da se vrati kući. Čekaj, šta si ti to radi? I narod se vratio kući, a ja ostao tamo sam. Čekaj. I šta on? Poslušao narod predsjednika, a nije poslušao mene koji sam ga pozvao tamo. Pa zato što on glavnog otpora. Da. Čekaj, kad si ti pozvao narod da izađe iz preskupštva? Juče oko 1 sat na Kuriru, a preksinoć na Facebooku. Ali prvi zahtevi su bili da tužilaštvo nešto uradi, da se spreči nasilje, da je ovo radikalizacija. Međutim, ništa nije urađeno. Mariću... Kaže, tužilaštvo je nezavisno od ove vlasti. Kako je uspostavljeno to tužilaštvo? Čekaj, samo ako mogu da kažem nešto vezano za ovaj skupak. Doći ćeš na red, polako. Vidi, mi imamo neke institucije koje su... Uglavnom su ljudi došli na te pozicije od 2000. do 2012. ili kasnije. I sa druge strane, te institucije jesu nezavisne. Ali od koga? U Wikileaksu smo videli da nisu nezavisni od ambasada. E, da, to hoću to da kažem. Evo rećemo, ovde u Srbiji čak jednog kriminalca nisu smeli da uhapse dok negdje da pitaju američku ambasadu. Da, oni nose spisak, kada da li da uhapsimo ove ljudi, su vaši možda, da li da hapsimo. Znaš što ovu legendu, sad ti ispričam nešto, ali mislim da je to tačno. Da kad je teo Koštunica da uhapsi Čedu, znaš što tu priču? I krenula je policija, ali onda su zvali iz ambasade, zvali policiju iz ambasade, zvali valjda i Koštunicu, otko zna, ministra policije tada. I spasili Čedu. To je tako sam ja čuo, ovo je sad ekskluziva, ovo nisi. Teli da uhapse Koštunicu kao političku podršku atentatu. To je kad je Čedu teo da uhapsi Koštunicu, onda ga opet... Da, onda je Montgomery je rekao u svojim memoarima, da je on zabranio to hapšenje. A ovo je bilo ista situacija, samo s druge strane. To su ozbiljne stvari da bi se dozvolilo nekoj lokalnoj vlasti. Znači, ti jednu stvar primetio, da Boško Obradović sve vreme želi da bude uhapšen. I sve ovo radi da bi bilo... Čekaj, ko ne da se on uhapši? Ajde. Pa ovo je demokratska država, Mareću, ne bazira se politika na nekim hapšenima. Ali nije kriminalna država, dakle, ne može da neko izvršava nasilje nad nekim, ali da ne bude uhapšen. Čekaj, očigledno da je on srpski nacionalista sa nekom međunarodnom podrškom. Vidite ovako, vi prvo preuveličavate ulogu Boška Obradovića. To je čovek koji se u 40. godinama nalazi u pubertetu. I on je više za neku... To si već dao izjavu. On je za određenu vaspitnu obrazovnu ustanovu... Da on zakasnili pubertetu je. Po drugi put je u pubertetu. Ja ga znam iz puberteta kad je bio u pubertetu i volio je tako da iskače, da ima šarlatansku frizuru i tako to. I to je prirodno za taj period života. To je sve u redu. Ali on je trenutno... Dobro, imali ste jedno vreme istog frizera, nemoj. Evo gledam. Čekaj, istog frizera i sad imate. Čekaj, jesu...
Ali volao bih da samo završim. Pa ovo je malo šala na stranu. Dakle, on se zaista trenutno nalazi u jednom živom blatu. Malo pre smo razgovarali u Hrvatskom studiju. Tako je sam sebe upropastio ovim potezom. Jedan dan šutne policajca, drugi dan pocepa kolegi poslaniku sako, treći dan Manićom vozi... Čekaj, on se trudi da bude uhapšen. Pazite, u Žarku Manićom vozi biciklu sa nekoliko adolescenata i pišti u pištaljku, jer niko normalno neće za njim da vozi biciklu. Ali čekaj, on je biciklistički ustanak pozivao. Pokušavao, bilo i 5-6 čaka. Čekaj, to je vreme policijskog časa? Ne, kad je ukinut policijski čas. I onda je rešio, ajde kad već je svakakve budalaštine probao, da bude prvi koji gladuje za pare. Ali on gladuje pre podne, odnosno do uveče. A uveče onda ode... A to kao muslimanski post. Uveče ode u kako se zove... Znaš, preko dana ne jede. Čekaj, ovo je zbog Ramazana on to. To je kao musliman. On se nalazi, ljudi, on se nalazi u političkom... U živom blatu. I šta god da uradi, što se više bude... Ko prcao, kako bih rekao, on će i prede potrebno. Dobro, ali Bato, moram da vidim nešto. Juče smo videli veliki broj, jesi nije moje važno pitanje. Boško Obradović nestaje 21. juna 2020. godine. Dobro, ali juče smo videli veliki broj pristalica. Pa Bariću, on je na predsjedništvu u subotu, on je na predsjedništvu Dveri, tražio da se ide na izbore. I nije, ne da nije imao većinu, nego je bio u teškoj manjini. I on je, između ostalog, i zbog toga isfrustriran što nema više podršku, on jedan dan hoće da bojkotuje, drugi dan da izađe na izbore, treći dan šutne policajca, četvrti dan hoće da bude utakmica, peti dan štrajkuje pre podne, pa onda uveče jede. Ja bih se samo nastavio na ovu priču. Ima tu sad, često koristi kao naš termin fašizam, pa Boško Ljotićevac fašista. Mislite, fašizam je jedna ozbiljna istorijska formacija. Da mu se predaje previše znači. Vidi, kad nalepiš nekom etiketu fašista... Fašizam je ozbiljan pokret. Oni su bili jedan svetsko-istorijski pokret. Kao i komunizam, to su ozbiljni pokreti. To su imali smo tri, da kažemo... Ima nekog sistema. Jeste. Imali smo tri neka sistema u Drugom svjetskom ratu. Sovjetski, komunistički, nemačko, italijanski, da kažemo fašističko. I New Deal američki. Znači, to su bili jedan ozbiljni sistemi. To su sistemi za rešavanje svjetske ekonomske krize 29. godine. I ne samo to, i za borbu za svjetsku vlast. Za dominaciju, da kažemo, nad Evropom i na svetu. Znači, to je jedna ozbiljna priča. I vi kad nekom kažete fašista, vi najprve dižete nekom. To je ozbiljno. A zapravo to je neka vrsta huliganstva, provokacije, šarlatanstva. Boško jeste pisao za Iskru i za Ljotićevske te novine. Ali on više nije na tim pozicijama, desnim, ne znam. On je sad... Na šarlatanskim pozicijama. On je kod Đilas. On je na Đilasovim pozicijama. Znači ono što Đilas misli, Boško govori. Ti si bio insajder tu. Stvorena je uoči nekih izbora, kad je bila ona koalicija s Evropa bez alternative. Tad je stvorena jedna nacionalistička grupa, anti-DSS, i tako su stvoreni takozvani Đilasovi Srbi. Ne, ovako je bilo. Čekaj, Đilasovi Srbi, to su Dveri. Ne, Velja Ilić je, to je pouzdano, to svi u Čačku znaju, zaposlio sve Boškove najbliže i omogućio mu sredstva za te Dveri, koje nisu bila beznačajna sredstva. I to je, da kažem, bila neka nevladina organizacija koja je bila bliska Novoj Srbiji i DSS-u. Da. I oni su... Nije anti-DSS. I oni... Nije, u početku priča. Ne, u početku je bio... Đilas i Miki Rakić, a pogotovo Đilas... Su preuzeli. Su dali bolju ponudu koja se ne odbija, da tako kažem. Ne, da, to je išlo preko Mlađe Đorđevića. I tačno tako. I onda su oni izašli kao stranka da bi oteli DSS-u birači. Tako i bilo. Ne samo to. Oni su ostavili DSS-u. 2012. oni su išli kontra Tome Nikolića i SNS-a, razumeš. I tu su, da kažemo, pravili neke... Dobro, ali Mlađe Đorđević je kao govorio da su to ruske pare, da Rusi stoje iza njih. A sad su... Sve su to bile Đilasove pare. Da. Vrlo prosto. Znači, odnos Đilasa i Boška... A je bilo tu ruski para? Šta ti misliš? Mislim da ne, a kod nas one mistifikuju. Ne, dobro, Gazprom je njih finansirao jedno vreme. Vidi. Kolubara, Rudnik. Ali to je, pričamo o ovom vremenu Velimira Ilića i Koštunice, gde su oni bili neki nevladin sektor, blizak
DSS-u i Novoj Srbiji. Ali vidi, tad, onda je stigla nepristojna ponuda da oni izađu na izbore i da otkinu deo biračkog tela iz dva razloga. Ali i druga stvar, neće peći cenzus, pa treba u mandatima to da se prelije favoritu, a u to vreme je favorit bila Demokratska stranka. Sve je matematika. Ne, i SNS. 2012. su nastupali oni protiv predsjedničkog kandidata Tomislava Nikolić. Znači, to je, nima, 12. im nije DSS toliki bio problem, nego SNS. Ne, govorim o ovim ranim izborima, a Evropa nema alternativa. Ok, ono što je zanimljivo kod Veri, oni jesu bili desna, nekako pravoslavno orijentisana organizacija, ali to je 2012-2014. Boško sve rasteroje, sve te ljude koji su osnovali s njim. Kao Glišić, Nešić, Tvrdišić, nema niko od tih. Glišić je sad kod Šapića, Tvrdišić je kod Šapića. I bio tu jedino Nogo, ostao jedino Nogo, ali nije ono tih osnivač. Nogo je istaran iz stranke. Ali Nogo je došao kasnije. Znači, ja sam... Ali Nogo je bio Boškov saučesnik u toj likvidaciji najbližih Boškovih saradnika. Ali on je došao u nekoj drugoj turi, da kažemo. Oni su svi kao stasali kao studenti, 99. su napravili tu organizaciju. Ja sam čak, ako se sećaš njihovi tribina na Mašincu, ja sam čak govorio o nekim tim tribinama, tu su dolaze neki ljudi koji nije moglo... Prilike radili su nešto što ti radiš, Marić. Dovodili su neke ljude kojih nema nigde. Tipa Kostrča, Voški, Krit, koje dolaze. Zabranjene su dovodili. Znaš, dolaze neki tamo Atanasije Jeftić koji, ne znam, napada nekog tamo. Znaš, on uvijek je nekog napada. I tako, mislim, neke zanimljive ljude koji imaju autoritet u nekoj grupaciji, nekoj ciljnoj grupi, i oni su na taj način profitirali, tako su i preko Mašinca stvorili političku organizaciju, ali kažem, nije više ta priča, kaže Boško Ljotić. To je bila nekad možda prva ljubav, neka madalačka iskra i to sve. Čekaj, da li Amerikanci sad stoje za Boško? Ti si ekspert za to. Glišić je rekao da stoji. Vrlo je to prosto. Ko da bolju ponudu, i to je na dnevnom nivou. Bukvalno, ljudi, ja vam kažem, reći čoveku koju više ne treba da mu pridajemo nikakav značaj. On je sklon da sa Amerikancima sarađuje pre podne, a sa, ne znam, sa kim god želiš na ovom svijetu, sa Arapima, ako treba pa podne. Dakle, Đilas ga je zakupio na određeni period. Čekaj, dok je on rentiran? Rentiran je do 2022. predsjedničkih izbora. Vrlo si dobro pitanje postavio. Čekaj. Jako si dobro pitanje postavio. Ali prima ponude za 2023. On prima ponude sad za 2023. Ali ovo nije šala. Zaista, Đilas ga je zakupio do 2022. godine. To je čovjek koji da tako funkcioniše. Mislim, to je prosto. Ali dobro, vidi, vrlo često tako politika funkcioniše. Pa eto, ja sam naivan još, pa ne umem tako da... Dobro, oni ljudi koji... Zato sam ja... Član glavnog odbora. Ali čekaj. Bilo je jedan zanimljiv detalj. Zato sam ja propao kao politica. Pazi sad ovo što se desilo. Ševarlić je krenuo da štrajkuje glađu zbog Kosova. Onda Boško se kao pridružuje njemu, ali nešto i koji glađu, nego posti, ali ne zbog Kosova, nego traži da se izbori odlože. Ko kaže da on posti? Pa, to je on rekao. On je rekao da neće štrajkovati glađu i da zapravo nije tu da podrži za sebe Ševarlića. Čekaj, ono ćevapi ili riba je ono što je uneto u skupu. Ne, ali ja bih da ispoštujem Ševarlića koji je po meni časno nastupio. Čekaj, oni su njega... Molim vas, opozicijalni poslanik Milan Ševarlić koji je iz Čačka i veoma cijenjen profesor i treba ga poštovati. Iako se ja puno ne slažem sa njim, ja mislim da je on shvatio da je pretjerao sa svojim gestom u smislu on je malo ljut na izjave ruskog ambasadora, koje on izgleda nije dobro protumačio i nadam se da će mu neko iz ambasade objasniti o čemu se tu radi. Ali on je imao neki svoj performans i Boško Obradović ga je zloupotrebio. Pritom, treba napomenuti da je Ševarlić bio na listi Dveri i da ga je Boško izbacio iz poslaničkog kluba, a onda je došao da ga podrži štrajkom glađu. Pa to samo rade ljudi u pubertetu. Dobro, dakle... Pre podne si zaljubljen u jednu devojčicu. Obradović je preuzeo scenu Ševarliću, pa su onda Martinović i Božić preuzeli Obradoviću. Ali onda dolazimo do problema. Niko neće problem da čuje. Preuzeo demonstracije od Đilasa. Tako je. I došlo je 5000 ljudi. Čekaj, da čujemo. Imamo najveći problem od svih.
To su ljudi koji se okupljaju. Korona nije gotova. Ono je masovno okupljanje. I sa jedne i sa druge strane... Čekaj, ti si srušio koronu. Ja sam srušio, vidite. Čekaj, ti si digao ustranak protiv korone. Ne, Mariš, ne. Ovdje sad novi talas zaražen i znaš koji kriv se. Ne, upravo si. Evo, ljudi, evo, dakle, neko ima maske, neko nema maske, ali ovo je ogroman broj ljudi, ovo nije 20 ljudi. Imao sam ja u svojoj mreži ljude koji su išli u teren da se pravi distanca. I nosili su ljudi maske, ali u svakom slučaju plašim se iskreno. Plašim se iskreno i osjećam se pomalo odgovorno. I treba, zato što ovo nije baš najpametnije. Ali gledaj, Nestorović, sad da te utešim, Nestorović je rekao da je prošao to sve i da nema potrebe da se nose maske. Čekaj, doktor Nestorović je rekao da nema potrebe da se nose maske. Ali doktor Nestorović nema tako lepu frizuru kao Darija Kisić koja kaže drugačije. Ali Darija Kisić je nama ovdje u Poverenju rekao da maske ne treba se nose, da je to stav Svjetske zdravstvene organizacije i da samo oboleli i lekari treba nose. Ma ja slušam samo zakon, ne slušam ni, ako ćemo tako kaže zakon u ovom trenutku, zabranjene su masovna okupljenja. Na scenu, koja može... Imamo Boško Obradović. Koja pruža rešenja neka. Čekaj, ko je ovo rešenje? Evo, ovdje stoji Drecun, stoji Vlada Đukanović. On je htio da ih bije pre dva dana. Ovo ne znate za ovu scenu. 5000 ljudi viče Vučić u Srbiji, na Srbije, uz tebe, a Boško maše zastavu. To je bizarno, je li tako? Pa moram priznati da sam čula da je on... Čekaj, pađe ovu situaciju. Dođe ti neki Amerikanci, treba to da mu objasniš. Da dođe jedan čovjek da štrajkuje glađu. Onda kaže drugi, ja ću štrajkovati isto, ali neću glađu, nego ću postati, ali ne zbog toga što ti štrajkuješ, nego zbog nečeg drugog. Onda dođe treći predsjednik poslaničke grupe vladajuće stranke. I on štrajkuje, zato što je Boško napao Marijana Rističevića. E onda, ovaj maše zastavama ispred su ljudi koji podržavaju Srbije. Da li ti to možeš objasniti nekom strancu u 5 minuta? Ne možemo nama da objasniti. Ako je po zanimanju psihijatar mogao. Mi ne razumemo. Ako je po zanimanju psihijatar mogao. Biće nam psihijatar možda gost. Ti sad to nekom objasniti. Ko dođe. Ili recimo neki Srbi koji nije bio 20 godina ovdje dođe iz Amerike i kaže Marić, objasni ti sad meni ovo šta se... Aj sad, kad ljudi vide šta radi Boško Obradović i... opravdano je pomisliti da je možda vlast dala neku bolju ponudu od Đilasa da bi on kompromitovao opoziciju. Vidi, to je ozbiljna tema. Ja o tome razmišljam. Čekaj. Ja mislim da on radi za vlast. Ja mislim da radi za vlast. Evo, ja mislim da on radi za vlast. Ne, ali koliko ga plaćate? Ajde, reći koliko ga plaćate. 2016. godine. Ja sam posjedovao. Evo, ljudi, ja ću pošteno vam kažem. 2016. godine. Moja ideja je bila da Boško bude naš opozicionar, da bude neka naš čovjek u opoziciji. Da razbija tu opoziciju. Da ga mi malo pomognemo i tako dalje. Pa dobro odradio posao. Ne, ja sam to zaista želeo. Čekaj, uradio vam... Nije prihvatio. Ali onda je to on uradio za džabe, je li tako? Čekaj, onda za džabe ti si nudio novac. Ne, ja nisam novac nudio. Nudio sam mu pomoć šta mu treba i tako dalje i da mu pomognemo da u Čačku... Čekaj, u jednom momentu, ne znam, ozbiljno kritikuje, oštro kritikuje neke tu predsjednike vlade, u drugom momentu tamo psuje komšinicu. Boško je pristao tada na to. Slušaj. Čekaj. Marić. A samo Vučić nije htio. Čekaj, ali da li si ti obnovio ponudu Bošku sad? Ne. Možda je to otišao preko neke druge strane. Čekaj, možda je to otišao preko tebe. On je za nas korisna budala i nema razloga da... Čekaj, Sergej Trifunović... Tek ćemo nastaviti ove razloge. Ovo je tek počelo, danas je utorak. Sergej Trifunović i Boško kompromituju opoziciju svojim ponašanjem. Ja sam ubeđen da on rade za vlast. Evo, Sergej izlazi na izbore...
Slušaj, iako rade među nama, nek ostane, ne moramo to da otkrivamo preko tebe. Ne moramo da širimo, idemo na vest. Ne moramo da širimo dalje. Nastavit ćemo, ova kampanja tek počinje. Nećemo da širimo dalje, nek ostane među nama to. Ne, oni samo rade protiv sebe. Ja mislim da rade protiv sebe. Ne bi rekao, nisu oni glupi. Idemo na vest, čekaj nas Jelena, Jelena izvoli.